Danas na ovaj svečani dan za našu vozačicu Katarina Seči predajemo ovaj preubavý kamion. Do ta ideja smo došli. Prvi put smo upoznali Katarina prije 2 godine. Tada su oni nama predložili da li imamo interes za ova vozačica. Znaš, malo oko nas su bili ljudi skeptični na ženski pol. Trebalo je malo u njoj da se uloži, znate, radne papire, da se malo obuči više. Mi smo to prihvatili. Znači, ispričali to sa Katarina da možemo pomoći oko toga ako ona bi prihvatila. I tada smo rekli, ako bude sve ok, ako bude radila kako što treba, da mi ćemo naručiti pink kamion za njoj. Tako da nakon godinu dana od toga Katarina je bila sve ok, dobra vozačica, dobro je radila. Mi smo naručili pink kamion i konečno evo na taj dan danas preuzimamo da Katarina naša i nastavi da radi tako dobro kako što je radila do sada. Volimo da naše vozače bude zadovoljni. Znali smo da obožava ta boja. Zbog te stvari zadovoljni su vozači naši. Činimo sve da bude. Znamo da je danas malo teško za dobre vozači. Baš u našoj firmi su svi vozači ok. Možemo da kažemo da smo jako zadovoljni i se zablagodarujemo što su delom naš projekt i delom naš tim. Zahvaljujemo na Renault Trax što nama je udovolio to. Za ovaj dan danas svima se zahvaljujemo. Vidjeli smo da imamo tu sigurnost u Renault Trax, da podržava nama celo vreme i tako da nastavljujemo i dalje da radimo baš perfektno kao sada.